Ovako, danas slikamo u Zoološkom vrtu i imamo problem. Ana je dozvala ovog ovdje gospodina. Jo. Konačno sam rešio da krenem da snimam. Evo, nalazimo se danas, evo me ovdje sa Anom Ostojić, modnom urednicom L časopisa. I radimo editorijal u Zoološkom vrtu, ne znam evo da li možete da vidite. Vjerojatno prepoznajete ovu kuću. I treba nam je paun. I treba nam paun, Jana ga je zvala, međutim ja kad sam mu prišao, to sam malo prizbacio na Insta story, napome je. tako da imam sad malu traumu. Znaš ono, trauma iz djetinjstva. S paunom se više ne igramo, Duki. Ne igramo se. Ne. Ništa, čekamo da se svuku devojke i nastavljamo dalje. I stajli. Idemo! Da li ste spremni za jedan safari? Pa vidi. Vidi, editorijal, vidi. E, mislio sam da tu sednete na tu stolicu. I jedna pored kante vam. Da nas izbaci iz Zoološkog vrta, niste svesni. Znači, mi malo menjamo ovdje. Ljudi, znači... Vratit ćemo, brate, pa nećemo i pojedemo. Preslače se, to su mi izbacile. Pa zezu! Neću vidjeti sise! Ja neću vidjeti. Ali realno si to rekao. Neću vidjeti. Ok, moramo da snijemo još malo ovdje. Dobro. Priča nešto, Ana. Šta da pričam? Pa drži. Danas će biti maneken kraja, vajdu vajdu x i z-u. Ali dobro. Gdje će biti? Na top of the hub. Da ćemo da danas sama šeta. Ajde, reci. Da, danas šetam kao manekinka, iako moj staz, figura i sve nisu manekinke, pa noge su mi onako. Tako da, to je to, ali prvo snimanje. Dukijev noseći editorijal je za rođendanski broj L-a. Znači da već si zovu Duki poslali. Dobro, Dušane. Tako je. Dušane. Slikamo francusko selo. Tako da smo na nekom pikniku, navodno, a piknik nam je u Zoološkom vrtu. Da. Tako da je to. Pravimo Francusku u Beogradu, šta da kažem. Što si ti dobra čovječe, zato ti treba da samo radiš. Šta? Čujem i Sammy. Evo idem. Sammy. Nije Sammy. Šta? Jo, kako je lepo. Koliki su. Kako su lepi, jel ti? Ogromni su. Pa normalno da će lav da bude ogroman, Ena. Ne, Ena, Bože. Ena me pominje.
napravi ti, treba da mi ti slikaš pa da mi uzmeš da mi napraviš opet ovu neku dobru sliku prošlu. Hoću. Vidim majmu, što su mi prije, kako su druge napravili. Da, majmunska prošla. I idemo, tražimo lokacije. Ja, vidi ga, vidi ga, vidi ga. Aha. Možda, a moramo da probamo, to ništa ne možemo napraviti. Da se pora. Šta je pora? Ona može da ima nas, da bi moja noga imala pora. A ti možeš da legneš. Da ti možeš da se bukvalno da legneš. Ćao, evo da sam snimanju za L, za rođendanski broj. Ne, ovo smo već rekli. To smo već pričali, okej. Ne, možeš samo ovaj prst sa kamere, divan, eto. Ko lepo svetlo. E, pogledajte našu vilu danas. Mi smo dalje na ovoj lokaciji. Da, ali nemamo više ljute paunove. Hvala Bogu. Mada, turururu, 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 turururu. Ne, možda si odvratna. Htio sam da sigram s njim. Da, Duki je htio da sigra sa paunom. Kao što si igrao pre jedno 3 sata. Da smo nas napali. Ako si više kad si više, ti koliko se bolje, više koliko lepša perspektiva, što si više. Ovako? Da. Pa što je niska, pa onda ne mogu ja toliko visoko da držim. Evo je draga, što radimo sa njom? Molim da se neko snimi od naše modne urednice čarape. Slikali smo ga, kakve noge veše Marina ima. Šta ćeš? Ajde, gosim tu to. Sami fali to, ja to bilo. Ne, ne. Ajde. Ajde. Ajde šete, molim. Nim bio da izradim. Ajde. Pa sam pavio za. Nešto mi treba da mi se vidi ova glupost. Ali nema šansi u unog da ja filmam, da ja to sve uradim. Ne, opa. Šutinga. Znaš ti kako izgleda ovo? Pokazit ću da ti. Ajde, još jednom, čekaj. 3, 4, sad. Završili smo slikanje. Završili smo slikanje i ja prilazim ovde. I nalazim gazdaricu koja je ubila svog muža. Sad je ispod svoje vile i mi je mnogo smaramo. Jel smo završili? Da, ja je smaram, neću. Okej. To je to. Ja se vreme gledam u ekran umjesto u kameru. Ostao sam sam na klupi. Slikanje gotovo. Nadam se da će ovaj klip da bude dobar. Ćao.